I 10. ljudi, evo kao što vidite igramo danas ne competitive nego Warzone i želim da pozdravim Staminu, Sapunjaru i Draft što je prvi. Ja sam treći. Tako da, ajde da igram. Pozdrav sve od YouTube-a. Ok. Kao što vidite, zajebano je. Iako ne znam što mi laguje. Čudno. Neko B pomoć. Hitno. Neko da mi pomogne. Evo kao što vidite, cijepa se. Defuse. Neću dugo snimat ću neki 5 minuta, pošto mi jako laguje, ne znam. Moram namestim. Dam ti sljedeću. Sapunjara, daću ti sljedeću. Jest. Mid. Laga mi. Stopirat ću. Evo nas ponovo ovdje. Pukli smo. Ajde da baci neko AWP. Sad mi ne laguje zato što sam namestio, tako da... Mislim, laguje mi onako tek. Samo malo. Šta mi je ovo slučaj? Da, neko ili ima snajper. Šta ova puca bude? Niko neće da da snajper. Baš su neki prijatelji. Ovako vi možete da igrate. Nice. Koji lag si ne? Pusti! Sad sam izgubio i AWP. I pištolj. To jest puško. Zbunio sam se. Ne volim nešto puno da pričam.
želim tako malo da se uživim, pa onda i ne pričam. Tako da, kao što vidite, možete mi napisati u komentaru kako vam se sviđa igra. Neko pomoć ovde? Neko pomoć ovde? I to bi bilo to što se tiče ovog videa, vidimo se u sljedećoj epizodi.